Dame i gospodo narodni poslanici, daj mi ovaj moj materijal. Ja sam poznat po brzom čitanju, po najbržem čitanju, po čitanju brzinom svetlosti, ali nisam sve ovo stigao još da pročitam. Ako ponovo odem u Hag, poneću da tamo čitam. Pa ću naknadno ministru Vujoviću izneti svoje primedbe. Mi smo dobili da raspravljamo o 31. tački dnevnog reda kao da se radi o jednoj jedinoj. Spojili smo babe i žabe, pa ako za jednu tačku dnevnog reda kažem baba, moram odmah da kažem žaba, da ne bi onu drugu ispustio. I tako redom. Da bi sve rekao što sam imao za 20 minuta. Mi opet donosimo zakon o budžetu za sledeću godinu, a da nemamo završni račun budžeta za 2016. Ministar je lično odgovoran za taj završni račun. Jer bez tog završnog računa mi zapravo, ministre Vujoviću, ne znamo kako vi poslujete. Možda vi nas farbate, možda nas pravite budalama, hvalite se budžetskim suficitom, mi ne vidimo gde vam je taj suficit, kako ste ga stvorili, jeste li bili lepi i pametni pa vam se desilo, ili ste slučajno bili uspešni, ili ste odnekud odvadili, zahvatili i tako dalje. Ovo su vrlo ozbiljne stvari, ja se ne šalim. I ako ste imali cele ove godine suficit, koliko beše, skoro 60 milijardi, kako onda za sledeću godinu predviđate deficit? Jeste on minimalan, mali u odnosu na dosadašnji. Ali čemu uopšte deficit? Valjda vi ostajete, pa mi očekujemo da vi budete još uspešniji. Dajte nam uravnotežen budžet. To je neki 0,6% razlike. Samo ste u deficitu 0,6%. Začas nam možete dati uravnotežen budžet. Odsecite negde. Nije teško. Ima još ti budžetskih korisnika, parazita, koji egzistiraju o državnom trošku, a da nemaju nikakvu svrhu postojanja. Vi ste nam dali ovde jedan udžbenik o budžetu za tekuću godinu, iz koga mi malo toga možemo da naučimo. Mogu samo da vam ukažem na nekoliko slabosti. Na primer, zašto u prihodnoj strani budžeta nema onoga što planirate da dobijete iz poslovanja Narodne banke Srbije? Uopšte Narodnu banku Srbije ne pominjete iz budžeta, a ona je dužna iz svog profita 70% da uputi budžetu Srbije. Narodnu banku Srbije ovde izgleda niko ne kontroliše. Ona jeste apsolutno samostalna u vođenju monetarne politike, ali ne sme da bude zli duh koji će izletati iz čarobne lampe svaki put kad mu se prohte, a nikomu ništa ne može. Morate kontrolisati kolike plate primaju i da li posluju ispravno po zakonu i sve ostalo. Vi opet donosite budžet, a da niste doneli zakon o platnim razredima. Zapravo, vi ste ovde u jednom zakonskom projektu se malo pozabavili tim pitanjem na nivou lokalne samouprave, ali vi nemate, vi ste jedan trust mozgova, cela vlada, ali vi nemate među sobom sposobnog čoveka da izradi taj zakon o platnim razredima. Zašto? Zato što vi ne možete da dinete u stranačke kadrove koji su formalno na funkcijama ispod vas, a koji imaju veće plate nego vi. Vi imate plate oko 1000 evra, neki manje od toga, a imate državne činovnike u vašem sektoru rada koji imaju plate mnogo veće od vaših. Kako je to moguće?
To je samo moguće u zemlji Nedodži i u državi Srbiji. To su dva jedina entiteta na celom svetu gde je to moguće. Vi ovde niste u stanju, dakle, da predstavite projekciju budućeg prihoda Narodne banke, a verovatno i nije potpuno vaša krivica, osim što se ne usuđujete da se uhvatite u koštac sa guvernerom, jer vi, kao ni mi, nismo dobijali već dve godine nikakve izveštaje od Narodne banke. Možda vi jeste tajno na noćnim sednicama imali nekakve izveštaje. Mi nismo imali ni javno, ni tajno. Narodna banka se otela kontroli. Guvernerka se hvali samo novim frizurama, ima luksuzne nabavke za svoje zaposlene, ima raznorazne druge prohteve, a kako ona posluje, to niko ne zna. To što je dinar relativno stabilan, to nije teško postići. To svako od vas zna da postigne, je li tako? Ne biste tako dobro kao ja, ali bili biste solidni. Ona tu nikakav uspeh nema zapravo. Dovoljno je da se ne štampa novac bez pokrića i dinar je odmah čvrst. On je prividno čvrst, jer pravu čvrstoću može imati tek kad budemo imali jaku privredu. Čak ni ovo nije pametan potez, što dinar prividno jača. Trebalo ga je zaustaviti negde oko 120 za 1 evro, jer onaj zamajac koji sledi može biti veoma opasan. Kad počne da pada mnogo brže nego što bi smeli da dozvolimo. Ovo je jedan luksuz koji je Narodna banka sebi dozvolila da bi guvernerka sebe predstavila sposobnom i ništa više. Ovo je zapravo i pogubno za naš izvoz. Od ovako jakog, pod navodnicima, dinara korist imaju samo uvoznici. Sa aspekta ekonomske politike vlade to takođe nije dobro. Kad ćete da napravite zakon o platnim razredima? Nikada. Verovatno ćemo morati da čekamo sledeću vladu, našu radikalsku vladu, sposobniju, pametniju. Mi smo radikalne demokrate. Radikali su po definiciji radikalni demokrati. Nisu dosmanlije, jer oni drugi demokrati su nastali od radikalskih otpadnika. Zato mi sad upadaju u reč. Znate, radikali su imali ranije svojih otpadnika koji se prozvali samostalnim radikalima, na kraju pod Davidovićem demokratama. Dakle, naši otpadnici su počeli od Demokratske stranke pa se nastavili posle. Živković nije bio naš otpadnik, moram odmah da naglasim, tako mi nikad nismo padali. Pa, hajde ljudi, šta drugo da radim kad dobijem ovo i da govorim o ovome? Šta drugo da radim nego da se povremeno našalim? Kako da se o ovome govori? Imate vi u ovom budžetu mnogo nebuloznih stavki. Tomislav Nikolić nije hteo da iseli iz državne rezidencije. Ko upravlja tom državnom rezidencijom? Vlada. Vlada ima svoju službu, nekad se to zvala Direkcija za imovinu, jer se još uvek tako zove. I morala je da iseli Tomislava Nikolića prinudno rok od 15 dana ako sam ne iseli. Vi svi ste krivični odgovorni što ga niste iselili, što se ogromne državne pare troše za održavanje te vile. Iako on ima bezbroj stanova i u Beogradu i kulu ni na nebu ni na zemlji u Bajčetini i tako dalje. A onda ste mu još dali izmišljeno poluministarstvo. Formalno nije ministarstvo, nego agencija, kako se to zove, Nataša? Kancelarija. Još niži nivo od agencije,
za saradnju, za koordinaciju saradnje sa Rusijom i Kinom. Ali ta kancelarija je realno iznad ranga ministarstva, jer su njeni članovi pojedini ministri. Pa koji se odazove, dođe na sednicu, dođe. Koji se prevari pa dođe, posle se udara u glavu što je odlazio. Ima i pametnijih, valjda, koji uopšte ne idu na te sednice, koji se jednostavno ogluše. To je kancelarija koja ništa ne radi. A vi ste, ministre, ovako bacili 50 miliona dinara. Evo ovako, kao konfete što se bacaju za novu godinu ili na svadbama. Za vas su 50 miliona dinara konfete koje bacate na jedan mig da se zadovolji nečija sujeta ili da Tomislav Nikolić ne bi slučajno formirao novu stranku. Pa da vam pomrsni račune, nema on šansi da formira novu stranku. Suviše se on nakrao i suviše su njegove krađe poznate u javnosti da bi on mogao formirati novu stranku. Obustavite to finansiranje, uštedite ti 50 miliona. Vidim ovde neke stavke koje se tiču kulture. Koja mi je to strana, Nataša? 147. Vi ste tamo manje para predvideli za Maticu srpsku nego za rezidencijalni dvorski kompleks na Dedinju. Evo šta ste uradili. Rezidencijalni dvorski kompleks bi trebao sam sebe da finansira. Od ulaznica, od programa koji se tamo organizuju, od iznajmljivanja sala za razne svrhe i tako dalje. Nemam ja ništa protiv da u jednom delu tog kompleksa živi porodica Karađorđević. Mi smo protiv monarhije, apsolutno protiv monarhije, ali nismo za to da se porodica Karađorđević ostavi na ulici. Ali to je ogroman kompleks. On treba da donosi prihode. Pa ako ne znate na bolji način da ostvarite prihode, posadite topolu, topola najbrže raste, prodajte drvo nekoj fabrici, a ukinuli ste i fabrike papira. To su ukinuli ove dosmanlije pre vas. Dakle, ne znate kako da taj dvorski kompleks zarađuje, a morali bi da znate. Ajde kad ne znate, onda ga zatvorite, zabravite, a nemojte mu davati 10 miliona dinara više nego Matici Srpskoj. Matica Srpska, to nam je ime i prezime. Ona je preteča Srpske akademije nauka. Ona nam je čuvala nacionalni identitet u najkritičnijim momentima. Ona i dalje ima veoma važne programe rada, delovanja, izdavačku delatnost, časopis, letopis Matice Srpske i tako dalje. U prošlom budžetu ste imali više para izdvojeno za Exit nego za Maticu Srpsku. A Exit finansira i Skupština Srbije budžetom, i budžet Vojvodine, i budžet grada Novog Sada. I sad je važnije godišnje okupljanje belosvetskih narkomana od nekoliko dana, nego finansiranje celokupnog rada Matice Srpske. 100 godina prisajedinjenja, to je organizovala Matica Srpska, koliko ja znam, je li tako? Dalje. S jedne strane, režimski mediji su puni optužbi na žutog Bujketa i televiziju koju je on praktično privatizovao. A s druge strane, vi izdajate ogromne pare, 4 milijarde dinara za delatnost javnih medijskih servisa. Pa za, još za projektno finansiranje milijardu. 5 milijardi. Blizu smo ove tačke kad možete da
uravnotežite budžet. Čemu to? Ne možete da upravljate državnom televizijom, a dajete joj ogromne pare. Pod izgovorom da je to javni servis. E, nije to javni servis, to je javna kuća. Jer tamo žuti Bujke plaća ljude odokativno, a tamo glavnu politiku vodi jedna Ljotićevka, kakva je Olivera Kovačević. Ontološka Ljotićevka. Deda je bio još istaknuti Ljotićevac. I tako se i ona ponaša. Vodi antisrpsku politiku. Nije još izvodila kragujevačke džake na streljanje, ali ko zna, ne daj Bože da joj se ukaže prilika. Svaki Ljotićevac je u stanju da to radi, čim mu se ukaže prilika. Jer kad jednom streljaju, onda su uvek spremni da streljaju svoj narod. Srpsku sirotinju i džake gimnazije. Dalje, vi ovde u okviru sistema informisanja opet imate predviđeno finansiranje medija. S jedne strane, zakonom je zabranjeno da država bude vlasnik medija. Po mom mišljenju, tu su morali da budu izuzeci. Da se odnose na državnu televiziju, državni radio i novinsku kuću Politika. I da to i dalje bude državno, a da time upravlja višestranački upravni odbor. I da se pravi neka ravnoteža uticaja. Ranije smo to imali. Nije dobro funkcionisalo, ali je funkcionisalo. A sad ništa ne funkcioniše. A kad gledamo kome dajete te pare, jer ovde ima ono što daje vlada, ali je sakriveno ono što daju lokalne samouprave i grad Beograd. Ogromne pare se daju medijima. Navodno se raspisuju konkursi. Dešavalo nam se kad tako ministarstva raspišu konkurse za finansiranje nevladinih organizacija, da se prvo raspiše konkurs, a da se onda registruje nevladina organizacija koja se prijavi na konkurs i traži pare. I čak dobije pare. Sad imamo slučajeve finansiranja internet portala. Dakle, para medija. Znate koliko je para potrebno da se formira internet portal? Nula para. A onda javi vam se na konkurs i vi dajete pare. Ne dajete uvek pare. Imate li vaše neke kriterijume po kojima dajete pare? Pa neko dobije mnogo, neko zahvati baš koliko mu treba, a neko ne dobije ništa. E, da biste bili pravedni, morate to ukinuti. Evo vam još jednog načina da uravnotežite budžet. Dobro je što povećavate sredstva za plate vojnika i policajaca. Naravno, i te plate se mogu ugraditi u platne razrede, s tim što bi ova lica koja se izlažu dodatnim opasnostima, dakle lica koja nose oružje, koja imaju posebna ovlašćenja, imali jedan koeficijent koji nemaju ostali. I to se da vrlo solidno rešiti, samo treba malo dobre volje. Ali ni o tome niko ne razmišlja. Imate slučajeve da vlasti finansiraju sindikate, pa jedne finansiraju, druge ne finansiraju, pa na lokalnoj samoupravi opet neko daje pare kako mu se prohte. Imamo čitav niz zloupotreba, a izgleda da nam budžetska inspekcija uopšte ne radi. Jer da nam radi budžetska inspekcija, ne bi se moglo desiti da Zorana Mihajlović kupuje donji veš u najskupljoj prodavnici u Njujorku državnim parama, državnom karticom. Pa tek kad su mediji digli dreku, onda je ona kao nadoknadila te pare. Da li je, ni to ne znamo, nije nam kroz budžet iskazano. A voleli bi da jeste. Tako da, jako ste se trudili ovim budžetom mnogo šta da sakrijete, niste uspeli, ministre Vujoviću.
budžetom, ovom sednicom Skupštine, vi ste sprečili temeljitu raspravu u budžetu. Svaki od ovih pratećih zakona, neki su zaista prateći, a neki nemaju veze sa budžetom, zaslužuje posebnu raspravu. Hvala, doktore Šešelj.